Ne volim ja da pričam to. Ne. To su ipak stvari koje se dešavaju između dvoje ljudi i mislim da to jednostavno tako treba da ostane. Ali ajde. Pre Nađe, ja sam užasno divljao. Ali užasno. Probao sam sve. Probao sam trojke, probao sam četvorke, probao sam petice, probao sam osmice, 12-ice. Probao sam sa javnim ličnostima. Mislim, kako je bilo glupo da sada kažem ko ste javne ličnosti. Probao sam sa nisam probao sa životinjama, ne. Ali sam probao na nekim potpuno neverovatnim mestima. U javnom WC-u. U pozorištu iza zavese dok je publika tu. Džakuzi, dobro, to nije nešto posebno. Probao sam u gradskom prevozu, probao sam u metrou. Ne kod nas, pošto mi nemamo metro. Mislim, probao sam svuda, zaista. U tom periodu sam pronašao najbolji recept protiv ulaženja u rutinu. A to je svako veče druga riba. To je protiv dosade najbolji lek. Ako mi se neka baš svidela, mogli smo to da ponovimo još po koji put, ali nikad više od 4. 4 je za mene, ne znam, to se možda uvrte u glavu, to je neka onako kao magična cifra koju nikad nisam želeo prekoračiti. A kada sam upoznao Nađu i kada se to desilo 5. put, ja sam znao da sam se zaljubio.